Ja tebe treba te vodim ili ti mene? Lični moji seljani, počine dnevnik, tako reći i godišnjak, jer se emitujem put godišnje. U ovo izdanje će da čujemo najnovije lakardije, jer bi vama tako merak. Prva lakardija iz politike. Poslušajte Sagena. Ministar za razgradnju i kontrafiskulturu pre neki mesec je obiše, tako reći, razgradilište, gde će biti napravljen most koji bi trebalo po sve principe da spoji Gornju i Donju Malu, pa da pozvidimo prilog. I gde je više taj kanister, gde? Ali kanister ili kako se vika? Ministra, kako? Ministar. Mus, gde je? Nema ga. Sad kad dođemo da me zapamti. Evo ga, stiže. Sad ću da vidimo. Dobro večer. Ja vam se izvinjavam što kasnimo, ali imali smo pune ruke posla celog dana. Ko je ovde preduzimač? Ja. Dobro večer. Skini bre rukavice kad... Skini rukavice. Izvinite, nešto da vas pitam. Koga ćeš ti da vas pitaš, bre? Kako te nije... Stani bre. Stani bre! Što nešto ne radite, nego što se vaspitavate tu. Bio sam pre godinu dana. Jesmo rekli most ovde. Ali ministre... Šta ali, ministre? Nema ali. Rekao sam most ovde, nema ali, šta ali? Oprostite ministre. Ma nema šta, rekao sam pre godinu dana most ovde. Oprostite ministre, ali radnici nisu primili 3 meseca platu. Ej, Dobro, oprošteno im je, svima. Oprostite, ali ministre... Što ni duguje oprostjeni, što? Hoću da vidim most ovde. najeo sam i boga Nema šta, ajde bre! U petak ovde hoću most. Ali ministre, tu nema reka. Onda u petak reka, u subotu most. Prijatno! Stani bre. Izvinite gnjecanje. Stani, puni muši uz pesnice.